kanal, dobrodošli. Sve najbolje vama i vašima, kao i uvek, hvala što ste ovde. Za danas imam jednu interesantnu temu da podelim sa vama. Ja mislim da je interesantna, imam priličnu tremu kad je o tome reč, ali hajde da počnemo pa da vidimo da li ću proći to sve kako treba. Za danas želim sa vama da podelim svoje mišljenje o knjizi Tamare Kučan, Profiler. Konačno se to desilo, nekako velika trema zašto. Prvo, da se odmah razumemo, ja nisam sarađivala sa ljudima, u smislu da su mi mnogi ljudi slali svoja dela. U jednom slučaju pre ovoga jesam, u pitanju su knjige Zorana Petrovića, Praznik zveri, ali nekako tu nisam imala toliko trebu, ja sam nakon što sam pročitala knjigu, ali pre toga nisam, zato što kako da kažem, nisam imala vremena da se pripremim da bih imala tremu, prosto on je mene kontaktirao, to je sve nekako bilo na bum, to se odmah desilo. Kad je trebalo da snimim video i da ispričam svoje mišljenje o toj knjizi, onda me uhvatila trema, iako sam imala pozitivno mišljenje o toj knjizi. E sad, ovdje je potpuno drugačija vrsta treme u pitanju, zato što ja za Tamaru Kučan znam već neko vreme, jer tako Instagram je brujio o njoj, i na YouTube-u se o njoj pričalo, i ona je žena koja je izdala, ovo je njena 10. knjiga, ako se ne varam, 10. knjiga. I o njoj sam slušala razne priče od toga da je ono pokušavala da izda neke svoje knjige preko izdavačkih kuća, što je u početku uspevala, pa posle toga valjda više ni ona nije htjela da igra po tuđim pravilima. 10 romana za mene govori dosta o osobi, u smislu nekako, pogotovo što je ono u pitanju, prati me na Instagramu i ja kod nje, to sam joj i rekla, ja kod nje vidim tu ljubav prema tome što radi. Ja vidim da ona to radi iz ljubavi, iz neke potrebe, jel, da iskaže ono što misli i što osjeća, i to se prosto primećuje. E sad, trema je bila vezana za to što ja nisam bila sigurna da li će mi se to dopasti. Nemam, Profiler kao naziv knjige meni zvuči primamljivo i zvuči mi kao nešto što bi se meni dopalo. Međutim, ljudi su stalno na internetima pominjali kako on ima neobičan stil pisanja, na koji je teško se navići, i mislim, moram da priznam, zaista je meni onako to izazivalo paniku, jer nisam željela da se razočaram. Toliko su je svi hajpovali da sam se iskreno već plašila. Tu negde oko sajma knjiga ja sam odlučila, jako je dugačak uvod u celu ovu priču, oko sajma knjiga ja sam odlučila da je vreme, presekla sam da to želim. Na sajmu sam prošla kako sam prošla, nisam uspela da dođem do Tamare da kupim njene knjige, i neposredno posle sajma i posle mog videa Book Haul za sajma 2018. godine, ona se meni javila i žela da mi pošalje nekoliko knjiga, i ja sam joj neizmjerno zahvala na tome, i ja sam pročitala Profiler. Ja nisam ideju imala, moram da kažem, da je ovo ovoliko velika knjiga. Ja kada sam videla na Instagramu kolika je bivirgata. Dakle, za bivirgatu će mi trebati prilično hrabrosti da uđem u tu priču. Ali, što se tiče Profilera, ova strana, ova knjiga ima 419 strana. Priličan zalog, nisam to očekivala. I kada sam ja tu knjigu dobila, ona tako sedela dan i po, otprilike. Na mom stolu ja sam je gledala, razmišljala. Jako me je privuklo, moram da kažem, nekom strancu nisi stranac. Ovo je ovde tagline ili kako god da se to zove, ne znam, pod naslov. Meni se jako dopada, to me je i privuklo pre svega. I ja sam jednog dana skupila hrabrost i odlučila da uđem u to. I počela sam da čitam. Kako radim, nisam imala mnogo vremena, dakle ja ovo sve ukupno čitala 4 dana. Dakle, prva 2 dana sam pročitala ukupno možda manje od 100 strana. Tako je, manje od 100 strana za 2 dana, jer nisam imala vremena. Međutim, treći dan sam, nekako sam se oslobodila posla, bilo je manje gužve, i ja sam krenula da je čitam i ja nisam mogla da se zaustavim. Moram da napomenem da od prve strane, kako sam počela da je čitam, meni je knjiga bila neobična. Meni je stil pisanja bio nešto na što ja nisam navikla, i bilo mi je teško da guram preko toga. Ne teško, ali teže nego što bi mi inače bilo za nešto drugo. Međutim, uprkos tome, ja sam gurala i vukla me da čitam. Neobjašnjivo nešto, ali ja sam želala da čitam još, da prelazim stranicu po stranicu.
E onda kad je došao taj treći dan, kada sam imala malo više vremena, ja sam prosto uhvatila sebe da letim preko ove knjige. Knjiga mi se sve u svemu izuzetno dopala. Ne bih vam mnogo pričala o tome o čemu se radi, zato što verujem da svi znate. Ako ne znate, dakle, ono što odlikuje ovu knjigu jeste neka vrsta, ja bih rekla, psihološkog trilera, meni makar je vuklo na to, koja nam priča priču o mračnim stranama interneta i ljudi. To je onako, najkraće, to nisu moje reči, to su uglavnom nešto što sam vjerojatno pročitala o ovoj knjizi, zato što bih ja svojim rečima rekla nešto malo kasnije i malo više. Moram da izdvojim dobre i loše strane mog iskustva sa ovom knjigom. Dobre strane su te što zaista nešto neobjašnjivo vas od početka vuče da čitate ovu knjigu. Ja ne znam da vam kažem šta je to. To ne znači da je to loše, pošto ne mogu da ga imenujem, ali prosto ne umem da vam kažem, to je splet nekih situacija, okolnosti, činioca, dakle, koji vas uvlaču u ovu priču. Ono što je meni u startu smetalo jeste taj stil pisanja. Ja se nisam navikla na takav stil pisanja, ja ne mogu ni da ga opišem. Dakle, to je puno toga, tri tačkice, nešto, nešto. Dakle, nedorečenosti. Stvari koje nisu dorečene. Danas nemam da pričam. U svakom slučaju, puno je toga neispričanog, tog suzdržavanja u prepričavanju. I moram da kažem, Marina, glavni lik, da mi je u početku, u stvari generalno, mi Marina smeta. Generalno me Marina nervira. Ne znam da vam objasnim zašto. Prosto, nije me nervirala toliko da mi smeta da čitam knjigu, daleko od toga, onda ne bih ni mogla da je čitam, ne bih mogla da uživam u njoj. Ali nešto mi s Marinom nije okej. I u početku nisam razumela zašto ona priča to što priča, zašto opisuje svoje osjećanja na način na koji ih opisuje, zašto ona uopšte ima ta osjećanja. Kasnije u knjizi saznajem i vrlo opravdava sve to, ali u početku kad tek ulazite u knjigu dok nemate pojma ništa, meni je bilo jako iritantno. Tako da jedno upozorenje, ukoliko niste još čitali Tamarine knjige, meni je prvo, ja nemam veliko iskustvo sa njenim stilom pisanja i sa njenim načinom pripovedanja i sa njenim knjigama, generalno i pričama, ali iz ovog jedno knjižnog iskustva mogu da vam kažem da samo treba da budete uporni, da će vam se sve objasniti. Nije ništa uzaludno. Ja ne volim one knjige gdje vam stalno provlači neke stvari i vi se nadate, zato što imate iskustvo u čitanju, da će to da se opravda. Ma dobro, ovo je ovako, reći će nam posle zašto, sve ima svoje zašto. U nekim knjigama prosto nema sve svoje zašto. Ovdje ima. Ono što mi je uskakalo u oči i što moram da napomenem, jer mi nije jasno zašto je to tako, i volila bih da sa Tamarom popričam o tome. Ako neko zna odgovor na to pitanje, neka mi piše dole u opisu. Možda se odgovor nalazi u Bivirgati, koji je nastavak ove knjige. Ja Bivirgatu još nisam čitala. Jeste da Marinin način izražavanja nije prirodan. Rekao bi čovek da možda dijalozi su napisani na neki neobičan način. Jel? Ovo imam unutrašnje misli. Neke osobi, to je sve u redu, kako ona vama prepričava svoje doživljaje, osjećanja i tako dalje. I kao, to je jedan način pisanja i to je u redu. A onda imamo dijalog, oni su na drugačiji način napisani, pa su kao neobični. Ne, uopšte se ne radi o tome. Radi se o tome da samo Marinin način govora, to kako ona priča, se odvaja od svih ostalih. Svi ostali pričaju normalno, nekim jako prirodne rečenice koriste. Baš sam inače bila impresionirana time kako drugi likovi u toj knjizi govore. Potpuno kao svako koga sretnete na ulici. Morate priznati da nije sve što pročitate u knjigama toliko oprirođeno, jel? I toliko nekako svakodnevno. Uvek u knjizi to zvuči nekako drugačije. Kad se trudiš da budeš opušten, kad se trudiš da prikažeš svakodnevni govor, to zvuči nenormalno. Meni, ja sam tako makar iskustvo imala. Ovdje to nije slučaj. Ali je slučaj sa Marinom. Samo ona ne ume da govori. Ja ne znam zašto ona govori kako govori. Evo, molim bilo koga na ovom svijetu ko zna odgovor na to pitanje da mi odgovori. Nekako mi je njen način, znači, ne razmišljanja, nego i govora u interakcije sa drugim ljudima bio čudan. Rečenične konstrukcije koje ona izgovarala, dakle, ne njene osobine, njena ličnost, ne, rečenična njena konstrukcija je potpuno drugačija od svih ostalih rečeničnih konstrukcija u ovoj knjizi.
Ono što mi se jako dopalo jeste što Tamara gradi fenomenalnu tenziju, što zaista se isplati. Vreme koje ste uložili u čitanje ove knjige, vreme koje ste izdvojili, vredi. Zaista vredi. Ja sam znala ponešto o Deep Webu, Dark Netu, ne znam da li se izražavam dobro, ali znate na šta mislim, na te tamne strane interneta. Znala sam u smislu da to postoji, znala sam šta tamo, delovi toga koji tamo mogu da se nađu. Ovo je zaista zastrašujuće o čemu ona piše i meni je drago da je takva tema pokrenuta, zapisana, obrađena na neki način iz nekog ugla, zato što to se ne dešava samo negde tamo, to se dešava i kod nas i drago mi je da je u našem, da je ovo napisano, kako da kažem, u našoj okolini ova događanja, da su zabeležena, zato što, kažem, to postoji i treba pričati o tome i treba se edukovati i znati od čega bi trebalo čovek da se brani, na šta bi trebalo da obrati pažnju i tako dalje i tako bliže. Meni je ovo bilo dragoceno iskustvo, prilično, kažem, eto, tih prvih 100 strana. Dva su faktora zašto su mi pala teško. Prvo je zbog neobičnog stila pisanja dok sam se ufurala u priču, a drugo je zbog prosto ono mog manjka vremena. Nisam imala vremena da se posvetim ovoj priči. Dakle, te dve stvari ako uzmemo u obzir, prvih 100 strana sam morala da guram. Koliko god me je priča vukla, ja sam ipak bila čeka, ajde još malo, ajde još ova strana, bit će ti jasno. I to što me Marina nervirala u početku, jer zaista nisam mogla da nađem način da opravdam njeno razmišljanje. Hoću da kažem da ono što sam naknadno saznala u knjizi mi je mnogo više opravdalo ceo njen način razmišljanja. Knjiga mi se izuzetno dopala i želim da joj dam i dala sam je na Gudricu 4-5 zvezdica samo zato što mi nije prosto teklo tako glatko sve kao što bih ja voljela da jeste ili kao što teče glatko u knjigama kojima dajem 5/5 zvezdice. Inače, planiram da nastavim sa čitanjem Tamarinih knjiga. Zaista želim da preporučim Profilera uz samo onako malu zvezdicu dole. Izdržite jer je opravdano. Možda to bez veze zvuči kao borite se protiv tog lošeg početka. Ne, samo morate da shvatite da svaki pisac ima svoj stil pisanja i da vi tome morate da se prilagođavate, jel tako, neće se stil pisanja sigurno prilagoditi vama nego obrnuto. Ako želite da pročitate jednu zanimljivu i pre svega uzbudljivu priču iz koje možete mnogo da naučite, onda vam toplo preporučujem ovu knjigu. Samo kažem, eto, mislim, možda će nekome na keca odgovarati ovaj stil pisanja, ja ne kažem, hvala Bogu, mislim, razni smo ljudi, razne nas stvari privlače. Meni je bilo malo teže i samo zbog toga 4/5 zvezdica jer se nisam odmah involvirala u priču. To bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se dopalo. Meni se knjiga dopala i želim da nastavim da čitam Tamaru Kučan. Hvala joj na ovom poklonu. Hvala joj na prilici da se upoznam sa njenim delom. Lajkujte ako vam se dopada ovaj video, a mi se vidimo uskoro u sledećem. Ćao!